Mali oglasi ništa lično. Za vaš prirodan san spavajte čitav dan. Čajevi Stefanov Obrenovac. Najniže kamate u zadruzi. Saška kamatarka. Uzmite 200, vratite 500. Plus vikendom i cigarete na komad. Za najbržeg samo 100 dinara. Najbrži način da ostanete bez žene. Agencija Luna. Naš moto je zavedi i razvedi. Ubite dosad uz naša pisma. Prva privatna pošta. Tri tačke. Vlasnica Sara Rerić i prijatelji. Organizacija najbolji svadbi u gradu. Agencija Kia Zmija. Kontakt osoba Slobara Danović. Kostolomac Sloba Zrenjanin. Sve vrste preloma na jednom mestu. Naša vodilja je volite se i lomite se. Regulišemo vaše gasove, smirujemo vaše želuce, udruženje Predator, vlasnici Đera i Fića. Prdite bez blama uz pomoć Đere i Fiće i nama i vama mnogo lakše biće. Uštipci bez masti, možete ih i krasti. Uštipkara Guzijan, vlasnici Andrijane Radonić, vama na usluzi. Džekverović Komercka Čarevo, prva institucija za dresuru zetova. Birajte pažljivo i živite bojaživo. Sve psovke na jednom mestu, sočno i moćno. Prodavnica psovki Pržulj, Knez Mihajlova BB. Samostalno udruženje Hrkača Srbije, Teste Rašice, Tanja i Viki. Mi režemo, ni malo se ne ustežemo. Mali oglasi, ništa lično. Tako je, to su naši mali oglasi. U prvoj emisiji, prvo pomoćko što se kaže, bit ih još više, samo šaljite. Mi smo tu da ispunjamo vaše želje i da reklamiramo vaše male oglase. Kao što znaš, Milane, sve se ovo zahuktalo, ide brzim tempom, sve se dešava iz dana u dan, sve se zaboravlja, sve se pamti, sve... Ali svako ima pravo da kaže šta misli, ili tako? Tako je, tako je, tačna sloboda govora. Normalno, rubriku Šok nedelje, ili tako? Tako je, to je nova rubrika, naravno nova emisija, rubrika koja do sada...